kada govorimo o zaštitnom faktoru, pošto je on uvek popularan i uvek na njega prvo obratimo pažnju kada kupujemo određenu kremu, sigurno da njegova upotreba zavisi od pigmentacije kože osobe koje koristi. Pa jeste, zavisi, s tim što ćete se negde u literaturi naći sa podacima da je čak osobe koje imaju tamniji ten, odnosno čak i tamnoputi ljudi ili crnci, njihova koža je u principu navikla na tu neku količinu melatonina koji se luči i onda u principu njihova način zaštite od sunca je potpuno drugačiji. Pa ćete onda recimo naći suplementaciju D vitamina, pošto se D vitamin, uglavnom svi znamo, jednim delom stvara u koži i onda sunčanjem, odnosno korišćenjem tih nekih jakih zaštitnih faktora, minimalizuje se praktično stvaranje tog D vitamina u koži i onda samim tim ćete naći kod tih nekih tamnoputih recimo i hipovitaminoze, odnosno nedostatak kalcijuma, nedostatak upravo D vitamina, upravo zbog toga što je taj njihov, odnosno taj njihov odbrambeni mehanizam drugačiji nego kod belih ljudi. Znači, ljudi koji su riđi, crvenokosi uopšte, bilo kog intenziteta, blede kože sa pegicama, oni treba posebno da obrate pažnju, da koriste jače zaštitne faktore, što manje direktno sunce, znači oni baš najviše treba da vode računa. A kod ostalih, prosto prirodno mehanizam odbrane upravo stvaranje melanina kao nekog praktično odbrane organizma od velikog zračenja je prosto regulisan tako samo po sebi. Onda samim postepenim sunčanjem, laganim, postepenim, sami ćemo da dovedemo sebe u neku, da kažem, sigurniju fazu. Pomenuli ste vitamin D koji je potreban našem organizmu zbog brojnih funkcija, naročito starijim osobama, eto to obsesivno se poslednje godine i krijemo od sunca, pa kako napraviti taj balans između dovoljnog sunčanja kako bi bila dovoljna količina vitamina D formirana? Pa upravo to, mi se ne sunčamo, znači iz hedonizma čistog, nego prosto zato što nam je potrebno zbog zdravlja, zato što taj D vitamin utiče na mnoge procese od formiranja koštanog sistema pravilnog, pa onda i samim tim i u limfnom sistemu isto utiče na formiranje imuniteta. Znači, ima jako puno dobrih i pozitivnih stvari koje čini D vitamin u našem organizmu. E sad, on se jednim delom može uneti hranom, a se jako velikim delom može i prirodno stvoriti, znači to je jedini praktično, jedan od vitamina koje možemo dobiti praktično iz prirode bez unosa hrane. I on se jednim delom znači stvara u koži. E sada, koji će se količini praktično stvoriti u koži, to sad zavisi od naše izloženosti suncu. Ali opet naglašavam samo umerenost u svemu. Znači, šetanjem po suncu, izlaganjem umereno suncu van tog nekog pika, da kažem, UVB zračenja koje može napraviti samo trenutno oštećenja, možemo sebi da doprinesemo, znači, slobodno šetati po suncu, neka lagana zaštitna krema da se eventualno zaštitimo tih neželjenih efekata UVB zračenja, a opet samo UVB zračenje ima pozitivnu osobinu da nam ono daje tu fotoenergiju našoj koži praktično, gde će se iz neke supstance nastati u stvari naš taj D3 vitamin koji je nama potreban u stvari. Znači, treba da ga iskoristimo pametno, to UVB zračenje koje nam nudi priroda. Nedovoljnu količinu vitamina D u organizmu možemo kompenzovati i ishranom. Pa da, postoji D vitamin koji je u principu i biljnog porekla, znači možemo ga unositi na taj način, samo što za njega postoji određeni kovitamini, da kažem, koji omogućavaju reabsorpciju praktično nakon toga tog vitamina. A postoji D vitamin koji je životinskog porekla, koji možemo unositi hranom. Znači, on je otprilike istog tipa kao onaj koji se stvara u koži. I recimo, pošto je neka preporučena dnevna doza oko 400 mikrograma, 400 internacionalnih jedinica, pardon, ili 10 mikrograma dnevno, nekim normalnim sunčanjem, normalnim izlaganjem suncu može da se formuliše po nekim
istraživanjima od 20 do 50 mikrograma, što znači bude negde čak i do 2000 jedinica dnevno. Međutim, ukoliko se koristite neke kreme sa jačim zaštitnim faktorima, priliv praktično tih UVB zraka bude nešto niži, pa samim tim i produkcija u koži bude niža. Jedino što je tu dobro, što je kumulativnog tipa, pa se onda ta količina D vitamina u principu sabere praktično toku dana. Ali se može nadoknaditi ishranom, što opet imam utisak bude letnja ishrana, znači morska riba, uopšte masnija riba i riblji proizvodi svi ostali. I tako, uglavnom, znači, može se nadoknaditi i nekim žumance, recimo jajeta i uopšte jaje, džigerica i tako. Znači, unosom tih nekih proizvoda životinskog porekla može da se nadoknadi ta preporučena doza.